Glupi čvor, gotovo, spremna sam. Jao, vampiri u gradu. Izvinjavam se, sve u redu. Pizza, da, dobro ste čuli, hoću pizzu. To je lako, dete. Počet ću od testa. Šta? Gde vučeš svoje rukice? Sad ću te naučiti pameti. Izazivam te na dvoboj. Evo moje ruke. Ne teraj me da ponavljam. Da, izgleda da i ja imam ruku. Dobro, hajde da probamo. Gotova si. Ajuj. Kako boli. Šta se dešava? A više nećeš da diraš moj testo. Tako je. Dakle, spremna sam da nastavim. Ajuj. Uzet ću testo. Oklagiju. I početi da radim. Treba dobro razvaljati testo. Mora biti tanko. Ti dođi ovamo. Eto uzmi, drži čvrsto. Sad ću istući ovo testo. Eto ga. To je to. Daj mi. Osnova za picu je spremna. Uzet ću paradajz sos. Nemam čim da ga otvorim. Hej, otvori mi to. Nema problema. 1, 2 i gotovo. Betty, dodaj baki. Hvala ti puno. Sipat ću sos na testo. A zatim razmazati ga. Preko ću sipati sir. Zatim dodati kobasicu. Tako je. Ispalo je baš lepo. A sad mi treba vatra. Gledajte, počinje fire show. Dakle, ispeći ću svoju picu. Ej, Betty, pogledaj šta imam. Eto, izvoli. Hajde zajedno da spremamo. Hajde. Za početak dodajemo paradajz sos. Aha. A zatim treba sir. Kako mirisna kobasica. Da, super je. A Bettina pizza izgleda lepše. Treba je malo zavitlavati. Kakva lepota je ispala. Ko je to? Plašim se. Šta? Uništila si moj kostim? Sad ću te naučiti pameti. Znaš šta? Eto ti, izvoli. Šta je to? Ko je isključio svetlo? Prestani, Mabel, šta to radiš? Deco, smirite se. Šta to radite? Sve ste pokvarili. Ups, izgleda da smo malo preterali. Ako uradim ovako, sve će biti u redu. Prijatno. Hajde da probam vaše pice. Kakva lepota. Ovo uopšte nije lepo. Šta je to? Fuj, to uopšte ne liči na picu. I testo sirovo. Fuj, tu nema ništa. Ovo je baš takva pica koju sam htjela. Baš je lepa. Hvala, to je pobjeda. Da, pa naravno, bakina hrana je najbolja. Svaka mi čast. Hej vi gubitnici. A sada želim kokice. Možete početi. Aha, jasno. Počinjem da spremam. Sipat ću sva zrna u tiganj. Tako je. Odlično. Tako će se sve razleteti. Moram staviti poklopac. Da, tako je bolje. Sad ću uzeti Snickers. Želim da napravim čokoladne kokice. Treba iseći Snickers na male komade. I staviti sve kod kokica. Verujte mi, bit će ukusno. Promešat ću sve. I to je to. Pogledajte kakva lepota. Moje kokice su skoro spremne. Ostalo je sve sipati u kantu. O, da. I ja bih to rado pojela. Dakle, kanta je puna.
Stavit ću 2 čokoladice Snickers kao ukras. A Lindsay će biti oduševljena. Etane, ne gledaj u moje kokice. Kreni da kuvaš. Da, upravo si, Mary. Dakle, ja ću napraviti roze kokice. Prvo ću preliti zrna nutelom. Roze naravno. Uvrćem sve u foliju i ostalo je samo ugreti to sve. Brenner će mi pomoći. O, da. Nekoliko sekundi i to je to. Da vidimo da li sam uspeo da ih obojem u roze. Da, kokice su roze, cool. Probat ću. O, prelepo. Sada stavljam kokice na štapiće. Napravit ću za Lindsay buket od kokica. Pogledajte, baš slatko je ispalo. A Lindsay će biti oduševljena. Mabel. Oho. Da, donela sam aparat za kokice. U njemu je najlakše spremiti kokice. Moram ubaciti zrna unutra. Da, toliko će biti dovoljno. I dodat ću žvaku u prahu unutra. Taj prah se pretvara u žvaku u stima. Cool. Pogledajte. Zabavno. Ali tog nije dovoljno. Treba mi mnogo više praha. Da. Dakle, dodajem sve kod zrna. A zatim uključujem aparat. Opa, radi. Da, kokice su stvarno plave. Ostalo je samo napuniti kantu i to je to. O da, kako je lepo ispalo. Jedva čekam da Lindsay proba to. Baš sam se trudila. Oho, buket od kokica. Oduševljena sam. To je baš slatko. Probat ću. Veoma ukusno. Hvala, Etane. Dakle, a šta je ovdje? Opa, plave kokice. Cool. A nikad nisam jela takve. Sviđa mi se ukus. A sad ću probati čokoladne kokice. Obožavam čokoladu. A ne mogu da verujem koliko je to ukusno. A dakle, ko je pobednik? Dajte mi da razmislim. Da, a buket mi se najviše dopao. Tu, ja sam najbolji. Devojke, ne brinite. A sad mi se jede nešto čokoladno. Ajde, pokažite šta možete. Ja imam M&M's bombone. I još lopticu za ragbi. Ali to sve nije to. A evo čokolade. To mi treba. Sad ću isto biti. Super. A sad otvaram. I sipam čokoladu na lopticu. Da, baš lepo curi. Pogledajte, dobio sam 2 polovine lopte. Sad ih treba spojiti. A unutra ću sipati M&M's bombone. Da, ispalo je super. Ostalo i šarati lopticu glazurom. Da, sada to liči na pravu loptu, svaka mi čast. Gotovo. Gdje je baka? Jo, baka je opet zaspala. Nećemo je buditi. Uzela mi je nož. Treba mi sad. I seći ću od torte oblik noge. Odlično. A sada uzimam Nutellu. Preliću tortu sa njom. Nutella ne može biti previše. Super. Odlično mi ide. Zatim ću iseći detalje. Sve treba raditi pažljivo. Čak sam napravila točkovi od čokolade. Pogledajte. A zar to nije prelepo? A evo mojih točkova. Eto, roleri su spremni. To sam ja smislila, da. Jo, baka i dalje spava. Ej, probudi se. A šta? Ne spavam.
Preliču brokoli nutelom. To će biti ukusno i zdravo. A deca moraju jesti povrća. Tako je. Probaj, draga. O, a gde je Quentin? Sestro, jesi spremna? Bacam! Hvataj! Jao, Sheila. Ups, pogodio sam. Super! A unutra je bio M&M's. To je jako ukusno. Quentin, odlično si smislio to. A šta je kod ostalih? Sad ću da probam. Je li to brokoli? Odvratno. Ovo liči na roleri. Sad ću probati. Wow, super! O, čekajte. Pa možda mogu da se vozam? Sad ću pokušati. O, odlično! Pogledajte! Jao, šta je to? Sad ću pasti! Sheila, draga. Odlučio sam. Hoću sladoled. Dobro, dragi. O, Miley, šta to radiš? Šta je bilo? Ups, izvinjavam se. Slučajno sam. Mali, zar te ni sramota? Izvinite, još jednom nisam htjela. Okej, počet ću da kuvam. Opa, štapić za sladoled. Imam ideju. Stavit ću ga u limenku sa fantom, a fantu ću staviti u frižider. Da, napravit ću voćni led od fante. Super. A meni će trebati aparat za pravljenje sladoleda. Unutra ću sipati pavlaku, a zatim ću narandati zaleđene jagode. Da, tako je. Zatvaram i uključujem. Ostalo je sad čekati dok se sve promeša. Mislim da je dovoljno. Stavit ću to sve u kesicu za fil. Tako je. Zatim ću iscediti svoj sladoled u specijalnu činiju. O da, ispalo lepo, ali moram i sam probati. O, prelepo. Ja sam zadovoljan, ali to još nije sve. Dodat ću slatkiše. Naprimjer, ove slatke konfete. Da, ispalo divno. Ja sam genije. O, kako lepo. I meni trebaju konfete. Uzet ću to. Gde su moje slatkiše? Šef nije primetio. Super. Treba promešati sve konfete. Sipat ću sve u jednu činiju. Odlično. A sad ću izvaditi svoj sladoled. O, već je spreman. Ali, kako da skinem ovu limenku? Da, uspela sam. A sad ću umočiti sladoled u ove konfete. Wow, ispalo je prelepo. Pogledajte, Danny će biti oduševljen. Bako, vidi šta sam napravila. O, Miley, svaka čast. Dakle, ja ću imati klasičan sladoled. Došla mi je dobra ideja. Sad ću iseći naranđu na 2 dela. Tako je. A sad ću izvaditi unutrašnjost. Tako je. A u koru ću staviti malo sladoleda. Divno. I ukrasit ću sve kokicama. Ali ovdje nedostaje slatke face. Da, tako je bolje. I uši. Pogledajte. Zar to nije prelepo? Danny, probaj brže. Prijatno, dragi. Wow, sve izgleda tako dobro. Počet ću od ovog. Jao, to je bilo ukusno, ali sladoled mi je ispao. Dobro, probat ću ovaj. Izgleda jako slatko. Kakav je ukus? Sladoled sa kokicama. To je dobra kombinacija. Ovaj sladoled izgleda najbolje. Baš mi se sviđa. Odlučio sam. Šef je pobedio 100%. To pobeda je moja. Nisam ni sumnjao. Šef je najbolji.
sad mi spremite koktel. Da, pije mi se nešto ukusno. Ajde, požurite. Naravno, draga. A sad ću napraviti voćni koktel. A treba mi ananas. Od njega ću napraviti jestivu čašu. Da, izvadit ću unutrašnjost. Odlično. A sad mi treba blender. A gde je? O, evo ga. A stavit ću voće unutra. A prvo mi treba mandarina. Aha, tako je. Zatim ću uzeti jabuke. I uključujem blender. O, gledajte kako to lepo izgleda. Super! Baš mi se sviđa. I sama bih popila takav koktel. Dakle, sipat ću ga u čašu od ananasa. I na kraju ću ukrasiti sve bobicama. O, da, to je preslatko. Baš sam zadovoljna. Šta to radiš? Ja ću napraviti mlečni koktel. Sipat ću mleko u čašu, tako je. Zatim ću uzeti čokoladne bombe. Gledajte kako mogu. Bako, zar to nije super? Gledaj. Ja sam klovn. Jao, sve sam ispustio. O, šta je to? Marshmallow? Probat ću. Sviđa mi se. Da, ali ostala mi je samo jedna čokoladna bomba. U redu. Jess će sama staviti u mleko. A meni treba grožđe. Stavit ću ga u čašu. Da, na pola. A drugu polovinu ću napuniti ledom. Zatim ću sipati vodu. Tako je. Gotovo. A sad ću dodati malo jogurta. To je to. Moj koktel je spreman. Jess, možeš da probaš. Prijatno, draga. Vrlo rado. Sve izgleda jako super. O, dakle da počnem. O, to je čudno. Ovdje je čokoladna kuglica. Šta da radim sa njom? A, shvatila sam. Treba je staviti u mleko. Da, tako je. Uspelo je. Neverovatno. Pa to je kakao sa marshmallowom. Mora da bude ukusno. Da, super ideja. Baš mi se sviđa. A šta je ovdje? Ovo je voćni koktel u ananasu. Čak ima i voće na čačkalicama. Obožavam voće. Sviđa mi se. A sad ću probati sam koktel. Wow, kako osvežava. Da, osjećam se kao na pravom odmoru. A znate, dopalo mi se. Ostalo je probati posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. I ukus je dobar. Ali pobedila je baka. Čestitam. Jeste čuli, ja sam najbolja. Pobeda je moja. To! Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lep. Neverovatno. Šta? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? Ogladnila sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć!
Jao, šefe, smirite se, sve u redu, dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, bako, svaka čast. Dobro, dobro, upravo si. Vreme da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože! Neka hvala. Ma daj, bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je Phil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super.